Na pravom ste mestu, dobroveče, Novosadska televizija i emisija Geopolitika u premijernom terminu, četvrtkom u 21 čas i hvala svima koji su zvali od prošle nedelje i raspitivali se ko će biti gost večerašnje emisije. A sadržaj večerašnje emisije, razume se, prvenstveno diktiraju aktuelni događaj, mada ćemo se truditi da razgovor bude na neki način i u duhu emisije Geopolitika. Ovo je program uživo, dakle za nekih 50-ak minuta bit ćete u prilici da u dobroj meri kreirate sadržaj razgovora, a gost emisije, koga pozdravam, i večeras posebno zadovoljstvo je publicista i ekonomski analitičar Danilo Tvrdišić. Dobroveče, dobrodošli u Novi Sad. Dobroveče, bolje vas našao i stvarno je zadovoljstvo biti gost kod vas u emisiju, jer ima par ovakvih oaza reči danas u Srbiji u kojim se može čuti na određene teme na zaista jedan drugačiji način od ovog oficijalnog dnevno-političkog kojeg gledamo svaki dan na medijima sa nacionalnom frekvencijom, i zato hvala vam na pozivu. Hvala vam, zadovoljstvo je naravno obostrano. Hteo bih i večeras da naglasim da ste pre nekoliko godina napisali jednu sjajnu studiju o globalizaciji, da i u poslednje vreme kritički promišljate o procesima globalizacije. Tu je i jedna odlična emisija koju vodite na jednoj internet televiziji. Pa evo, predlažem da ovaj razgovor ipak počnemo takozvanim paradoksima istorije. Dakle, da li je osnovan utisak da se u eri globalizacije desio taj jedan fenomen, proces, ne znam kako bih to nazvao, odumiranje države koji je, to stari gledalci znaju, gledalci Geopolitike, bio zapravo vrhunski marksističko-lenjinistički ideal? Da, zanimljivo je da upravo u današnjem vremenu, u vremenu takozvane liberalne demokratije, se ostvaruje ideal marksizma, a to je nestanak države. Globalizacija, ovo koju danas smo svedoci, je jedan sveobuhvatan i sveprožimajući fenomen. Dakle, on nije vezan samo za politički aspekt, on je vezan i za kulturni, duhovni, kulturološki i naravno ekonomski aspekt. I krajnji cilj tog procesa globalizacije je jednostavan, iako se danas može videti različita razmišljenja kuda to vodi proces globalizacije, ali njegov cilj jeste zapravo ovo što ste rekli, urušavanje i nestanak države, i na tom osnovu stvaranje jedne potpune kolonijalne uprave, kolonijalno potlačenih naroda na celom svetu. Dakle, stvaranje jedne, cilj je stvaranje jedne ekonomske, vojne, političke centralizacije moći sa ciljem jedne sveobuhvatne kontrole. I to je naprosto nešto što mi vidimo da se danas zaista dešava. I Evropska unija je u tom smislu deo tog koncepta savremenih globalističkih elita. Ali ja moram da kažem da sam koncept globalizacije nije nov. Dakle, ne mogu da kažem da ova globalizacija danas nešto po cilju, nešto posebno u odnosu na sve ranije globalizacije. Mi smo imali od Vavilona tu težnju, pa smo imali Helene, pa Rimsko carstvo. Na kraju smo imali i socijalizam, odnosno komunističku ideologiju, koja opet kroz taj proletarijat i ujedinjenje svih proletera i da se ujedini u toj nekoj ideji. Međutim, ono po čemu je ova današnja neoliberalna globalizacija, rekao bih, jedinstvena i možda čak i najopasnija, u smislu da zaista može doći do njene realizacije, jesu mediji. Mediji, ta, ajde da kažemo, globalistička elita koja realno vlada svetom, i to nije nikakva teorija zavere, to je naprosto nešto što je fakat i što je činjenica, oni su shvatili značaj medija, da ljudi kroz koncept medijske manipulacije mogu menjati, ljudima se može menjati svest, i da ljudi kroz delovanje medija mogu raditi stvari koje su suprotne njihovom interesu, a da u isto vreme misle da rade potpuno u svom interesu. To je ta manipulativni uticaj medija,
Ja da ne bih bio abstraktan potpuno kada govorim o tome, recimo koncept stranih investicija je dobar primer za ovo o čemu govorim, za vrstu manipulacije. Danas ako pitate u Srbiji ljude, veliki broj ljudi će reći da su strane investicije nešto što je potpuno dobro, nešto potpuno korisno, nešto što doprinosi razvoju i prosperitetu ekonomskom prosperitetu Srbije i srpskog naroda, međutim, efekat tih stranih investicija potpuno suprotan, dugoročno dovodi do osiromašenja, dovodi do toga da je strani investitor u izuzetno povlašćenom položaju, da se iznosi profit iz države, dovodi do toga da domaći proizvođači imaju lošije uslove, da se povlače i dolazimo do toga, evo recimo kada govorimo o ekonomiji iz ugla poljoprivrede, da mi danas uvozimo paradajz, uvozimo krompir, uvozimo beli luk, jabuke i tako dalje. A zašto se to desilo? Upravo, sad da vratimo na početnu temu, upravo zato što je uloga države smanjena, uveli smo tu spoljno-trgovinsku liberalizaciju, spustili smo te carinske barijere i kao konačan rezultat imamo situaciju da je strani investitor taj koji je dominantan, da je strani investitor dobio najpovoljnije uslove, njemu se daje besplatno zemljište, njemu ne dolazi tržišna inspekcija, tržišta rada i kao konačan rezultat mi imamo dugoročno osiromašenje države Srbije. Ali opet kažem, mediji su napravili ponavljajući mantre o stranim investicijama kao nečemu izuzetno pozitivnom, da ljudi zaista veruju da su strane investicije u korist države. I na kraju bih samo ukazao da u tom kontekstu Alan Dulles, kada govorimo o medijima, u svom čuvenom obraćanju 1948. godine, kaže da su ključ mediji i da njihov koncept ostvarivanja sveobuhvatne vlasti može da se ostvari kroz medije, i on kaže da se tu treba raditi, da će oni raditi ta globalistička elita od mladih ljudi, znači od najmlađeg uzrasta, pa omladine, preko omladine, koju će učiti razvratu i tako dalje. I ako vidimo danas koji je rezultat, danas imamo poplavu realitija, poplavu najnižih poriva koji se afirmišu kao nešto najpozitivnije. Eto, to je u najkraćem, dakle, globalizacija kroz taj neoliberalni koncept dovodi do urušavanja države, do autoropstva, do tog dobrovoljne kolonializacije koje smo mi danas svedoci. Da, za vas ekonomiste, posebno za vas, i o tome ste uveliko pisali u vašoj odličnoj studiji, globalizacija bezumlja, dakle, i sam naslov je vrlo indikativno, dosta govori o sadržaju vaše studije, ali je naravno i večeras preporučujem onima koje nisu prošli. Dakle, vrlo izazovna tema za ekonomiste, upravo ta uloga države u ekonomskoj utakmici, da je tako nazovem. Tim pre što još od 90. godina, dakle od kraja hladnog rata, postoji jedan ekonomski koncept koji je potpuno demonizovao ulogu države i kroz medije i kroz ekonomske teorije, kao država je navodno nekakav neefikasan upravljač, ona je teret za ekonomiju i tako dalje. Često se neoliberalni teoretičari pozivaju na iskustvo socijalizma, dakle tu tešku birokratsku ruku socijalizma i tako dalje. Međutim, iskustvo krize je upravo od 2008. pokazuje da se država u svetskoj ekonomiji vratila na velika vrata. Tu je primer Kine, primer Nemačke, pa i spasavanja američkih banaka i finansijskog sektora. Dakle, da nije bilo uloge države, verujem da bismo imali jedan potpuni krah američke ekonomije. Dakle, o čemu se tu zapravo radi? Zašto je država do te mere u ekonomskoj utakmici predmet takve kritike i takvih kvazi-ekonomskih, ja bih rekao, teorija? Pa evo, reću vam kroz jednu
statistiku koju smo imali prilike da vidimo ovih dana, objavilo su je Ujedinjene nacije, koje kaže da 1% najbogatijih raspolaže 82% kapitala na nivou sveta, svetskog kapitala, i da 50% čovečanstva poseduje kapital manji od 1%. I sad vi kad vidite te jezive razmere, čudovišne razmere u raslojavanju, vidite da su to u stvari, da je to upravo rezultat te i takve globalizacije i kolonijalnog poretka koji se ovdje nama nameće. U 2000-te se nama nameće taj kolonijalni poredak direktno. Sećate se onog ulaska Mlađana Dinkića u Narodnu banku sa automatima i sa onim fantomkama i tako dalje. Simbolički je to zaista ulazak divljačkog stranog kapitala koji na jedan, pa da tako kažem, na jedan pljačkaški način završava posao, evo, već 18. godine. Jer Mlađan Dinkić tada rasturio 4 ključne banke, domaće banke. Znači, faktički banke su krvotok, ekonomski krvotok jedne države, domaće banke. I onda je na njihovo mesto su došle strane banke. Imamo zaduživanje koje je krenulo od 2000-te i danas smo, naš javni dug 27 milijardi evra. To su strašne brojke. Dakle, država je ono što je neophodno, umesto što će stranci da imaju potpuno privilegovan položaj, država treba da bude taj investitor koji treba da omogući domaćoj privredi, domaćim rezidentima da ulažu i da taj novac, ta nova vrednost ostane u Srbiji, a ne da kroz profit, kao što danas imamo banaka, izlaze iz Srbije i dugoročno osiromašuje, da se društvo dugoročno osiromašuje. To je koncept, dakle, ekonomska politika koja se vodi od 2000-te politika rasprodaje i zaduživanja. Rasprodalo se sve što je bilo, što je stvarano decenijama. Od izvora pijaće vode, evo sad se govori o prodaji zemljišta strancima, elektroenergetskog potencijala, Telekoma, dakle, ključne strateške pozicije jedne države su postale predmet rasprodaje, iako se zna, iako je najlogičnija stvar da država, ukoliko ima monopol, nad prirodni monopol nad određenim sektorima, ovde govorimo o elektroenergetskom sektoru, ovde govorimo o sektoru banaka, dakle, taj prirodni monopol treba da zadrži, jer je to u interesu ne samo države kao takve, nego je to u interesu građana koji žive na toj teritoriji. Ali danas, evo, upravo ovo što vi govorite, sam koncept države se obesmišljava. Ljudi, dotle je došlo da samo pitanje postojanja države se dovodi, dakle, država se dovodi pod znakom pitanja. Dakle, imamo jedan, kako bih rekao, potpuno bolestan pristup celoj problematici i bojim se, ako se nešto u tom pravcu ozbiljnije, radikalnije ne promeni, i Srbija će postati klasična kolonija Zapada. I uzgled, budi rečeno, kada govorimo o tom Zapadu, kada govorimo o Evropskoj uniji kao Eldoradu u koji mi treba da uđemo, mi vidimo da 25 godina se vodi politika štapa i šargarepe, stalnog obećavanja s jedne strane, stalnog tapšanja po ramenu s jedne strane, a s druge strane ucenjivanja, pritisaka, uslovljavanja i tako dalje i tako dalje. Ja se samo pitam, da li zaista neko veruje i dalje veruje da će Srbija do kraja ovog eona ući u Evropsku uniju? Mislim, toliko su stvari postale smešne, toliko su stvari postale paradoksalne, na mene podsjeća to na gledanje jednog istog filma po hiljaditi put. Pazite, mi smo u 2000. godine imali priču da Srbija treba da uđe 2003. u Evropsku uniju. Sećate se kad je bio Zoran Đinđić. Pa onda kad je bila vlada Zorana Živkovića 2007. Pa 2010. 2013. I evo danas dođo smo da nam se obećava čvrsto da ukoliko završimo poglavlje 35 i
i tako dalje koje se tiče Kosova i Metohije, da je 2025. godina gotovo izvesna kada će Srbija ući u Evropsku uniju. Pa čekajte, samo da konsultujemo zdrav razum da nam pomogne i da nam da odgovor čemu se ovde radi. Pazite, Jean-Claude Juncker kaže ulazak Srbije u EU 2025. kaže samo najbolji scenario, ne implicira nikakav automatizam. On direktno ovde kaže, znači ništa vam ljudi nisam obećao, ja samo vama kažem 25. moguće, ali pitanje je kada će to biti. I sada posle cele te priče i posle toliko jasnih signala da Srbija nikad neće ući u Evropsku uniju, ovde se i dalje ponavlja ta ista mantra i ja stvarno ne znam dokle. Pa evo, mi ćemo nastaviti ovaj razgovor jednom vašom zanimljivom konstatacijom. Prosto ste me postakli, naročito odgovorom na prvo pitanje, da pomenem da ste u vašoj studiji o globalizaciji ukazali na jednu zanimljivu pojavu koja je takođe postala nekako deo društvenog praksisa, malo se ko bavi time, a to je da jedan transnacionalni kapital koji se pojavljuje, razume se, i u Srbiji kao i u svetu, on nema samo potrebu za dominacijom nad nečim što je ekonomski prostor, geopolitički prostor, nego on i te kako ima potrebu da duhovno i kulturno kolonijalizuje jedno područje. Vi ste tu između ostalog pomenuli i ulogu medija i ona nam je manje više jasna, ali da li u tom kontekstu i u vezi s tim ima veze ta jedna promocija tog jednog fenomena političke korektnosti? Prosto u nekom našem javnom prostoru, medijskom prostoru dominira jedan gotovo metafizički jezik u kojem vi ne smete da dovedete u pitanje vrednosti apsolutnog kapitalizma. A svi manje više znamo o čemu se radi. Dakle, prosto, preti li nama uporedo sa tim vidovima globalizacije kojima se prvenstveno bavite, dakle, da li je uporedo s ekonomskom globalizacijom jednom prostoru imanentna i ta jedna kolonijalizacija, ta jedan gubitak sloboda, evo, da budem sasvim lične slobode? Pa, ja sam i ukazao u samom početku emisije da ta vrsta kolonijalnog počinjavanja koja se nama danas nameće podrazumeva i kulturno i duhovno počinjavanje. Zapad ima svoju ideologiju. Zapad ima čak sada već svoju religiju, samo što se to tako ne zove. Religija današnjeg zapada je hedonizam. Religija današnjeg zapada je ateizam. Religija današnjeg zapada je materializam i individualizam. Dakle, jedan koncept koji je Thomas Hobbes još pre više od 70 godina ukazao, na kom je ukazao da je čovjek čoveku vuk. Jer vidite, sve ono čemu pravoslavlje i naša duhovna, naša kultura uči kao negativno, na zapadu se sad kroz ovu ideologiju koja nam se nameće, licemernu ideologiju, nameće kao pozitivno. Na zapadu, kroz taj individualizam, čovek, odnosno ja, sa merilo svih vrednosti i svi ostali treba da služe prohtevima mog ega i mog visočanstva. Kako kažu, apsolutno ja. Tako je, tako je. A pravoslavlje i ono na čemu smo mi odgojeni kažu, ja imam vrednost tek u zajednici. Ne, pravoslavni kažu mi. Tako je, mi, kroz bližnjeg, kroz pomoć bližnjemu, kroz zajednicu. Ta zajednica je država koja se sad pokušava obesmisliti u smislu, pa znate šta, Kosovo, pa to je suvišno, mislim šta će Kosovo i onako nek ga uzmu i tako dalje, ne shvatajući da je to ključni koncept protiv koga se naš narod stotinama godina borio. To je, znači, naš narod je imao taj slobodarski koncept. Dakle, taj koncept individualizma protiv koga se mi borimo danas se nameće. Koncept materializma gde sve se posmatra kroz taj koncept potrošačkog društva. Pazite, dotle je došlo da ljudi daju imena svojim kolima.
Znači, na zapadu je vršena anketa gde su ljudi intervjuisani, oženjeni muškarci, gde je svaki treći muškarac davao ime svojim kolima i tako dalje i tako dalje, gde su gubitak posla je najveći stres koji čovjek može da doživi. Tek onda ide razvod braka i tek na trećem mestu smrt voljene osobe. Zamislite koji je to promjena, suštinska promjena sistema vrednosti zapadnog čovjeka u odnosu na sistem vrednosti koje pravoslavlje i pravoslavna civilizacija. Ja zašto govorim namjerno o pravoslavnoj civilizaciji? Zato što pravoslavna civilizacija trenutno je u renesansi, pre svega u Rusiji, dolaskom Vladimira Putina, dolaskom ljudi koji su shvatili značaj duhovnosti, da bez duhovnosti ne može postojati država, ne može postojati zdravo društvo, ne može postojati nešto na čemu se to društvo održavalo stotinama godina. I sad neko to hoće preko noći da ukine. Konceptom ljudskih prava, sloboda, koncept koji omogućavaju da homoseksualci mogu da usvajaju decu, konceptom raznoraznih devijacija koje dovode do toga da se sada masovno u zapadnoj Evropi oduzimaju deca ako se na njih neko vikne ili ako ne daj Bože neko udari dete po turu zato što je stavio ruku u šteker i tako dalje. Do takvih ekstrema se danas dolazi sve pod plaštom slobode ljudskih prava i tako dalje. To su opasne, što bi rekao Petar Božović, opasne tendencije, ali zaista jeste, to su zaista ozbiljne stvari nad kojima svaki misleći čovjek mora duboko da se razmisli kuda to idemo kao društvo, kuda to idemo kao civilizacija, ako prihvatamo sve te vrednosti koje nam se nude danas kroz taj koncept potrošačkog društva i neoliberalnog kapitala. Ja sećam se svojevremeno razgovora sa velikim književnikom Branom Crnčevićem, kojem sam postavio pitanje šta je to globalizacija. Ja sam dobio jedan tipično crnčevićevski odgovor, kaže, to je, Brana je svojevremeno znao da kaže, to je jedna ludnica u kojoj svaki narod ima svoju sobu. E pa sad, pripremajući se za ovu emisiju, ja nisam slučajno pomenuo taj fenomen političke korektnosti, pa taj jedan metafizički jezik koji iz svega toga proizilazi. Danas je verovatno u svetu, o tome je pre dve emisije govorio i profesor Trifković, najveća ludnica danas u svetu je verovatno, zove se Kanada. Dakle, u toj sobi vi imate jedan neverovatnu jednu situaciju, neverovatan slučaj, hteo bih da gledalac se s tim upoznam, da imate čak 70 rodova. Dakle, pored muškog i ženskog imate još... Objasnite, gledao sam, to mi su rodovi vojske. Ne, to su... Ja ne znam šta je to, ali evo, imate 70 naziva za rodno određenje, polno, ne znam kako bih to nazvao. I to je stvarno ovako jedan primer koji pokazuje dokle idu promotori tog apsolutnog kapitalizma i kako u tom jednom društvenom ambijentu može da deluje neko koje, kako ste lepo nazvali, misleći čovek, ali problem je u tome što je tih mislećih u tom javnom prostoru sve manje. Dakle, nisam slučajno za večerašnju emisiju kandidovao tu temu slobode. Imate li vi taj osjećaj da taj apsolutni kapitalizam i u Srbiji cilja ono što na zapadu kolokvijalno nazivaju privatnost? Gde smo mi tu u tom jednom globalističkom konceptu? Pa, jasno je da privatnost sve se i manje pominje kao koncept. Mi možemo govoriti o različitim kategorijama, ali da li ste primetili da u javnom diskursu govor o privatnosti je gotovo iščezlo. A to je zato što je i privatnost iščezla. Kroz koncept društvenih mreža, kroz mobilne telefone, kroz platne kartice i tako dalje, vi prosto u ovom trenutku privatnost kao kategorija je izgubljena. I šta je tu ozbiljan problem kada govorimo o tom konceptu privatnosti koja je ugrožena? Jeste što
da je Hitler imao tehnologiju koju danas imaju određene globalističke elite, on bi svoj naum uništenja jednog naroda do kraja uspeo da izvede. A zašto zelo pričam? Zato što govorim iz aspekta koliko je značajno sačuvati privatnost i u našem vremenu. Znači, sačuvati mogućnost, sačuvati neki kutak koji će biti samo tvoj. Zato ja govorim ljudima, nemojte na društvenim mrežama previše svojih ličnih fotografija slati, nemojte iznositi stvari iz svoje privatnosti. Nemojte nuditi svoj socijalni profil, tako je, vaše afinitete, vaše navike itd. Naprosto, koliko puta vam se desilo da ste otešli na neki sajt da vidite za kola, da kupite, da vidite koliko koštaju neka kola, automatski sledećih sat vremena bombardovani ste reklama o polovnim automobilima, o ovome, onome. Znači, to je vrlo, znači, na taj način neko može biti upućen potpuno u vaš psihološki profil, u vaše namere što se tiče kupovina i tako dalje, što može u jednom trenutku biti veoma opasno. Ne, to je možda, izvinite što vas prekidam, najmanji problem. Mnogo je veći problem što taj neko, a taj neko je globalistička elita, da se razumemo, taj neko je svetska vlada o kojoj ste pisali u vašoj studiji, dakle, taj neko može da vas isključi iz društva. To je zapravo problem. Nije problem što će on da upozna vaš socijalni i psihološki profil, koliko je problem u činjenici da neko, zato što ste recimo protivnik gej brakova, zato što imate kritički stav o multikulturalizmu, zato što pokazujete kritički odnos prema migrantskom pitanju, zato što, mi ćemo i o tome u nastavku emisije govoriti, imate jedan kritički odnos prema, recimo, zakonu o prisilnoj vakcinaciji, vi možete da i rizikujete zapravo da budete isključeni iz jedne društvene zajednice. Pa kada govorite o toj političkoj korektnosti, znači, mi živimo u vremenu kada vrlo brzo mi nećemo smeti, ako se nastavi ovim tempom, nećemo smeti da kažemo sledeću rečenicu, ja sam Srbin i ponosim se time, jer će to postati politički nekorektna poruka. To će postati za nekoga možda govor mržnje prema nekom drugom. Znači, to su vrlo opasne stvari. Imamo, znači, pojmove kao što su, ovo kad ste govorili o promeni jezika, to je vrlo važna tema, jer kaže, kako ćete osvojiti jedan narod? Tako što ćete mu promeniti jezik, što ćete uticati na relativizaciju smisla njegovog jezika. I danas imamo primer velikog broja tuđica koja apsolutno ništa ne znače, a iza koje se kriju potpuno drugi smisao, potpuno druge teme, na primer. Pa imamo ideološke intervencije u jeziku. Tako je, naravno. To je katastrofalan manir. Tako je, imamo pojam reformi, pojam vlasničke transformacije i često se pod tim pojmovima krije najobičnija pljačka resursa i tako dalje. Imamo odnos prema migrantima koji je sada, kaže, mi moramo da budemo otvoreni, jer naprosto to su vrednosti koje od nas zahteva Evropa, a na naše oči se stvara jedna nova Evropa, Evropa u kojoj će Srbija možda, ukoliko se nastavi ova tendencija, postati jedan veliki migrantski kamp. I vi nećete moći po konceptu ove političke korektnosti, vi nećete to smeti da kažete u javnom prostoru, jer ćete biti etiketirani kao neko ko je retrogradan, ko ispoljava govor mržnje i tako dalje. Znači, nećete smeti da kažete da su Srbi narod koji je doživio trostruki genocid u 20. veku. Pazite, to je nešto što je strašna statistika, nije statistika, to je istorija ovoga naroda. Da je doživio trostruki genocid sutra, zarad političke korektnosti, koliko sutra, to će biti ocenjeno kao govor mržnje. Eto, dokle smo došli u tim paradoksima novog govora i u tim paradoksima političke korektnosti, da sve ono što je nacionalno, pravoslavno, sve što se, na primjer, ćirilica će sutra biti stvar marginalizacije, upravo
zato što će neko smatrati da ćirilica je nešto što može biti problematično za nekog drugog i tako dalje. Ili pravoslavlje će možda za nekog drugog biti religija koja nije adekvatna za vreme u kome živimo. Dakle, čitav jedan spektar koji nam se nameće, koji treba da dovede do promene našeg identiteta, i to je ključna stvar. Neko želi da Srbi promene identitet, jer menjajući identitet, znači, jer promenom našeg identiteta, autentičnog identiteta, lakše se omogućava manipulacija, lakše se stvara ono što ta svetska vlada, ti zapadni centri moći hoće da učine, a to je kolonijalno počinjavanje. Znači, vidite kako je sve povezano. Ekonomija, kultura, duhovnost, geopolitika, sve vode ka istoj ravni, a to je da se mi, da tako kažem, obezljudimo, da izgubimo svoje korene, svoje stubove i na taj način postanemo laki podložni manipulaciji. I nije slučajno, i ovo moram na kraju da kažem, nije slučajno što danas kroz naš medijski prostor provejavaju pojave koje su revije prostakluka, medijske prostitucije, pojave koje izuzetno destruktivno deluju pre svega na mlade ljude. Oblikuju im sistem vrednosti. Pa nije to slučaj. Upravo postoji cilj, znači, apsolutno ovo što pričam stojim iza ovoga, a cilj je od strane nekih ljudi koji ne misle dobro ni ovom narodu, ni ovoj državi, koji se nalaze na zapadu, a nažalost ovde imamo ljude koji su slepi poslušnici tih i takvih centara moći, tih i takvih struktura. Često ti ljudi koji ovde na našem medijskom prostoru rade te stvari, nisu ni svesni koliko zlo čine i ovoj deci, i ovim mladim ljudima, servirajući im te i takve vrednosti, odnosno bez vrednosti koje danas vidimo. Da, hvala vam za sada, kolega Tvrdišiću. Poštovani gledalci, eto, čuli ste u prvom delu emisije jedan kritički sud o fenomenu potrošačkog društva. Govorio je Danilo Tvrdišić, vrlo zanimljivo. Za nekih 20 minuta čućemo vas i uživo u ovom programu. Iako smo kritikovali potrošačko društvo, eto, molim vas za 60 sekundi strpljenja jedna reklama, pa nastavljamo razgovor. Krenite sigurni i bezbrižni na zimovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Popusti traju do kraja februara. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj postaje prijatelj. Nastavljamo geopolitiku. Gost emisije je publicista i ekonomski analitičar Danilo Tvrdišić. Dakle, ovih prvih pola sata onako detektovali smo proces globalizacije, probleme zapravo koje on proizvodi. Govorili o vidovima globalizacije, o tome ste pisali u vašoj studiji. Sada ćemo o konkretnim pojavama. Jedna od pojava je da transnacionalni kapital, to je svetski fenomen, diktira i donošenje odgovarajućih zakonskih propisa. Ja moram da kažem gledalcima, pošto smo radili dve emisije u kojima je gostovala dr. Jovana Stojković, koja je kritički govorila o savremenoj medicini, o vakcinaciji itd., a ona je izazovan sagovornik zato što je nema u ovim takozvanim mainstream medijima, gde dominiraju zagovornici jednog drugačijeg koncepta. Dakle, kada smo se pripremali za ovu emisiju, ne znam da li sam u pravu, ali stekao sam utisak da ste bili potpuno šokirani najavom krivične prijave pristalica obavezne vakcinacije protiv navodnih protivnika prisilne vakcinacije. Mislim, pomalo sam pojednostavljeno postavio problem,
Ali da li mislite da ukoliko jedna takva prijava bude, to je prijava protiv 45 ljudi, vrlo malo lekara, uglavnom se radi o javnim ličnostima, dakle ukoliko takva prijava, prijavu naravno može da podnese svako, ali ukoliko bude pretočena u optužnicu i, ne daj Bože, osuđujuću presudu, da li je zapravo reč o jednom opasnom pravničkom presedanu? Vidite, vi kažete to je samo prijava. Ta prijava je dobila veliki medijski publicitet, što je po samoj suštini daje mnogo veći značaj nego što možda trenutno ona jeste. Ali zaista pokazuje jednu opasnu nameru. Jedna od prijavljenih je doktorka Stojković, to jest, sam htio da kažem. Ja bih, prije nego što ukažem zbog čega je ovo jedan presedan i vrlo ozbiljno, da kažem da treba razlikovati sam koncept vakcinacije, znači vakcinaciju kao temu, da stavimo na jednu stranu, ali na drugu stranu da stavimo koncept slobode govora i izražavanja. Znači da razdvojimo u samom startu. Da, apsolutno je to ideja i ovog pitanja mog. Tako je. Znači, kada govorimo, prvo ću da se osvrnem na vakcinaciju, ja nisam doktor, nisam lekar, dakle, vakcinacija... Ono što znam zasigurno, da smo mi imali vrhunsku imunološku ustanovu, a to je Torlak. Ta je Torlak, on je proizvodio domaće vakcine. Proizvodili su ga domaći stručnjaci, koji su tačno znali šta se nalazi u tim vakcinama i te vakcine su davali svojoj deci. Pazite, zašto vrlo akcentujem sve ovo o čemu govorim. Vi sada nemate Torlak, odnosno Torlak je posle 5. oktobra i svih dešavanja rasturen. Torlak je izgubio sertifikate koje je imao za proizvodnju vakcina. Mi danas uvozimo strane vakcine koje su vrlo često vakcine koje su neispitano kvaliteta, do kraja. Ono što ja želim da kažem je da je Torlak ustanova koja je od ključne važnosti za zdravstvenu bezbednost građana Srbije. I da je Torlak, čak pitanje Torlaka kao vodeće, kao što rekao, imunološke ustanove, važnije je čak za bezbednost građana od vojski, važnije od policije, jer ima, kažem, tu dubinsku važnost za zdravlje naroda. Znači, mi smo tu ustanovu prepustili, odnosno pustili smo da ona izgubi na važnosti, krenuli smo da uvozimo strane vakcine. To je šta ja mislim o vakcinaciji i mislim da treba da se da država uradi napor da se Torlak povrati u punom smislu te reči. I onda će se sve ove teme o kojoj mi pričamo imaće mnogo manji značaj jer će postojati nešto što će dati mogućnost da se bez ikakvih razmišljanja deca vakcinišu tim proverenim domaćim vakcinama. E sad, s druge strane, imamo situaciju o kojoj ste vi govorili, a to je presedan. Pazite, vi imate da je neko podiže krivičnu prijavu zbog javno iznešenog stava. I zbog toga neko bi kao po toj krivičnoj prijavi trebao da odgovara. Prisilna vakcinacija je nešto vrlo opasno. Zašto? Zato što u našoj zemlji prisilno ne možete ni ludog čoveka da odvedete u ustanovu zatvornog tipa ukoliko on ne ugrožava drugoga. Pazite, čoveka koji nije pri svesti. Vi ne možete protiv njegove volje zatvoriti ustanovu zatvornog tipa. A ovde se radi o prisilnom zakonu koji treba da uvede prisilnu vakcinaciju građana na celokupnoj teritoriji Srbije. To je jedan totalitarni scenarij. Šta ja mislim o vakcinaciji? Ja kažem da ovaj presedan može da se iskoristi za mnoge druge stvari koje mogu biti mnogo više protiv interesa običnog čoveka. Pa evo primer. Primer koji može za 10 godina da bude primenjen u Srbiji. Ne znam koliko ste upoznati, ali nordijske zemlje sve više povlače gotov novac iz opticaja, sve više se prelazi na elektronsko plaćanje. Sve više firmi koje
svojim zaposlenima upućuje ih da se potkožno čipuju da bi se registrovali i tako dalje. Ljudi vrše sve veći broj plaćanja, znači kroz virtualni novac. Gotov novac se u tim zemljama polako, ali sigurno povlači iz opticaja. Šta hoću da kažem? Sutra neko može po istom ovom presedanu da kaže obavezno potkožno čipovanje, da kaže to je sad efikasnije. Tu može da se potkrepi informacije o tome ko si, šta si, lična karta, vozačka dozvola, zdravstvena knjižica. To je nešto što je dobro, zašto bismo bili protiv toga, kogod hoće da bude stanovnik ove države, mora da prihvati tu potkožno čipovanje. Ja govorim ovdje u perspektivi šta može da se desi, ja govorim o jednom ekstremnom scenariju, a koji je moguć ukoliko se prihvati ovaj totalitarni koncept obaveznosti. I zato sam zbog svega toga smatram da nikako naša javnost i naše društvo ne treba da prihvate koncept prisile kada je u pitanju zdravlje, kada je u pitanju sopstveno telo, jer naprosto onda se postavlja pitanje gdje je granica. Ja sam rekao, ta granica se može pomerati, jer jednom kada se desi presedan, ko vama garantuje da taj presedan neće da se ponovi u mnogo radikalnijem vidu nego danas? I zato sam smatram da je to... Htio bih za trenutak dva ili minut dva da zastanemo kod te prijave, baš zato što je reč o presedanu. Ne znam da li se slažete sa mnom, ali ona prvenstveno ponižava lekare. Dakle, one lekare koji zaista smatraju da je vakcinacija potrebna, jer ih s druge strane suprotstavlja ljudima koji nemaju nikakvu težinu. To su nekakve estradne ličnosti koje mogu da govore šta hoće. Ja ne znam gde je tu uzročno-posledična veza između njihovog javnog istupa na društvenim mrežama i nečije pojedinačne odluke da ne vakciniše dete. To je jedan ugao razmišljanja koji sam pročitao ovih dana. I drugi, koji je vrlo važan, jeste urušavanje poverenja građana Srbije u zdravstveni sistem, koje se desilo aferom svinjske gripe. Kada smo imali situaciju da se predsednik Tadić vakcinisao u drugom dnevniku. Dakle, to je događaj bez presedana, ja mislim, u istoriji ne Srbije, nego Evrope. Dakle, predsednik jedne države se vakcinisao javno u drugom dnevniku. Što je neverovatno. To takođe urušava privatnost. Privatna je stvar predsednika Tadića da li će da se vakciniše ili ne. Znači, to je i zloupotreba jedne institucije. Pa smo imali situaciju da se bivši ministar Dragan Milosavljević operisao u Nemačkoj i takođe ponizio na neki način lekarsku struku u Srbiji. Ja ne znam da li su građani zaboravili te činjenice. I na kraju smo imali širenje panike od strane nekih lekara koji danas ponovo zagovaraju vakcinaciju u Srbiji i na kraju... Zaista je sramno od strane onih koji su podneli ovu prijavu, što u toj prijavi nisu naveli ime Billa Gatesa, koji je predstavnik nevakcinalnog, nego antivakcinalnog lobija, jer svi koji imaju internet mogu da pročitaju njegovu izjavu više puta datu da su vakcine šansa da se smanji broj stanovnika na ovoj planeti. Zaista bi bilo časno i pošteno od strane onih koji su optužili estradne ličnosti za izazivanje panike, da su tom krivičnom prijavom obuhvatili gospodina Billa Gatesa. Mislim, ovo što ste vi izjavili, pa to su... Može da se shvati kao cinizam, ali zaista je tako. Ljudi žive u globalnom selu. Dakle, informišu se, slušaju, gledaju. Vidite, kad sam govorio o ostvarivanju interesa te vladajuće elite, jedan od načina kako oni uspevaju da realizuju svoje ideje je vladavina strahom. Pazite, kada se desio 11. septembar, toliko je medijski bio napumpan ceo taj i sve ono što se dešavalo oko toga, da je kao odgovor na celu tu situaciju došao taj patriotski akt. Koji je suspendao ljudska prava. Potpuno, do krajnjih granica suspendao slobode, ljudska prava i tako dalje. I to je naprosto manir koji oni rade. A ovo što kažete za Billa Gatesa,
Pa vidite, postoje... Čekajte, postoje ono, video klip, što kažu. Pa, kažu teorija zavere. Ma, teorija zavere postoji, oni to javno već govore. On to javno govori, on kaže da je jedan od načina kako da se smanji broj stanovnika na svetu upravo i vakcinacija. Jer po njegovoj bolesnoj teoriji i teoriji ljudi koji prate i ono što on radi, previše je trošenja CO2 u svetu, previše je ljudi, planeta Zemlja je prenaseljena i on, eto, čovjek dušebrižnik za ovaj svet, nalazi načine kako da se taj problem reši, kako da priroda diše nekim lepšim plućima sa manje ljudi i tako dalje. Dakle, šta hoću da kažem? Ove stvari nisu teorija zavere. Ovo je nešto što oni sad već otvoreno govore. Tu je Bill Gates, tu je i recimo Paul Warburg, koji je ukazao, ili David Rockefeller. Paul Warburg je ukazao da svidalo se to nama ili ne, svet ide ka stvaranju svetske vlade. Da li će ta svetska vlada biti kroz delovanje ratova ili na miran način, to je već stvar tehnike, ali krajnji cilj tih elita je stvaranje jednog jedinstvenog centra ekonomske, vojne, političke, kulturne moći sa ciljem potpunog realizacije profita i sa ciljem potpune kontrole i potpunog kolonijalnog počinjavanja naroda takozvane periferije. I sad, ako te izjave Rockefellera i ovih moćnih porodica, te takozvane bankarske internacionale, stavite u ravan onoga što se dešava danas, vi ćete videti uzrok posledicu, vi ćete videti jasnu liniju da to nije samo teorija, da se na tom planu vrlo aktivno radi. Da, da. I u ovom trenutku tim procesima se suprotstavlja aktivno Rusija. Zaista Rusija, ja uopšte nisam, ja sam pre svega volim svoj narod, srpski narod, ali ovo što se trenutno dešava u Rusiji je nešto što je jako pozitivno, jer je Rusija sa Vladimirom Putinom trenutno oaza slobode u savremenom svetu i ono što oni rade je pravi način borbe protiv svetskog totalitarizma. Pazite, oni su u trenutku kada divlja neoliberalni koncept u Evropi, Kanadi, pomenuli ste šta, u smislu nametanja određenih pojava koje su po prirodi stvari destruktivne, bolesne, da tako kažem, oni su u Rusiji se doneo zakon o zaštiti maloletnih lica protiv promocije homoseksualne propagande. U Rusiji su procesi gde se, to se ne znam da li ste upoznati s tom činjenicom, oni su iz faze negativnog prirodnog priraštaja došli u pozitivni prirodni priraštaj. Zašto? Zato što su akcentovali, što su ukazivali na značaj porodice, na značaj porodičnih vrednosti, koliko je bitna zajednica, koliko je bitan država kao način očuvanja ljudi na određenoj teritoriji. Znači, sve ono suprotno što nam nameće neoliberalni koncept. I zato je, i to treba znati, zato je Rusija trenutno na udaru tih zapadnih globalističkih elita, upravo iz ovih razloga, zato što im smeta suverenitet koji se ponovo projavio u Rusiji. Putin je sa svojom ekonomskom i kulturnom i duhovnom obnovom koju je on sa sobom doneo, doveo do toga da je Rusija povratila značajan deo svog suvereniteta. Još samo za kraj, vidim da ste u žurbi, ali... Nisam, mogu ja do sutra. Da, da, ali znači suverenitet je ono što smeta. Suverenitet, jer ceo koncept stvaranja nad države koji nameće Zapad je koncept urušavanja suvereniteta, ekonomskog, političkog, kulturnog, nacionalnog, to je vrlo jasno. I oni to vrlo jasno, vrlo otvoreno i rade. Zato je Rusija na smeru. Da, imam, naravno, postavit ću vam još dva pitanja pre nego što čujemo i uvažene gledalce. Da, oba se na neki način odnose na Kosovo. Jedno se odnosi i na celu našu teritoriju. Prošli put kada ste gostovali, rekli ste gledalcima da ste član komisije koja treba da utvrdi istinu o posledicama NATO agresije na zdravlje
Ne, nisam. Član sam udruženja građana koje je iniciralo da se... Profesorka Dana Grujičić, dobro. Dođemo na isto. U principu, ideja je dakle da se konačno posle toliko godina utvrde zdravstvene posledice. One su na manje više jasne, ali evo, pošto smo govorili o nekim i lekarima, između ostalog i političarima, i pomenuli smo i neka imena, činjenica je da opet u medijskom prostoru veliki prostor dobiju ljudi koji recimo tvrde da osiromašeni uranijum uopšte ne izaziva rak. Profesor Dana Grujičić iz neposrednog praktičnog lekarskog iskustva tvrdi suprotno. E sad, kako, da li uopšte takvu jednu pojavu u našem javnom prostoru je moguće komentarisati? Kako je to prosto moguće da su se eto javili i neki Srbi koji tvrde tako nešto? Samo mala ispravka, znači nisam član komisije, već sam inicirao zajedno sa grupom ljudi, na čime je čelu Danica Grujičić. A ja mislio ste postali funkcionar, izvinjam se. Ali zaista dugo vremena se radi na tome da se, i samo o Danici Grujičić moram da kažem da je ona zaista svetao primer jednog zdravstvenog radnika koji je potpuno posvećenik svojoj profesiji. Znači, žena koja treba da bude primer kako treba medicinski radnici širom Srbije da se ophodne prema, ne samo prema bolesnicima, već generalno prema zdravlju, prema ljudima oko sebe. Vi da uđete u taj klinički centar, odeljenje za neurohirurgiju, vi imate utisak da ste ušli u hotel sa 5 zvezdica. Znači, Danica, ja kad sam pitao, pa stvarno je ovo prelepo za naše uslove, kao da sam negdje u Švajcarskoj, ona kaže, pa kako misliš da se ljudi koji su od najtežih oboljenja, bolest, kako misliš da se oni izleče ako nisu u uslovima kojima mogu da dođu i pozitivne misli, da se psihološki, da se oporave pored fizičkog oporavka. Znači, ona na to akcentuje. I zaista, evo, ovom prilikom mogu da kažem da sam ponosan što sam u toj, da tako kažem, grupi ljudi koja je pokrenula i ovu inicijativu. A posledice, zašto je vrlo važna tema posledica NATO bombardovanja, vrlo ću kratko, dakle, okupila se grupa ljudi koja je htela egzaktno, naučno, statistički tačno, matematički proverljivo da dokaže uzrok i posledice po zdravstvenu bezbednost i po ekologiju na teritoriju Srbije bombardovanja. Dakle, koliko je uticaj prevremenih trudnoća, patoloških trudnoća, porast steriliteta kod muškaraca od 20 na 40%, znači 20% je bilo pre bombardovanja, 40% posle bombardovanja, i posebno rast onkoloških bolesnika, koliko je uticaj od strane bombardovanja. Naravno da postoje podaci da je taj uticaj direktno postoji, ali ova komisija treba da utvrdi tačno šta se desilo, tačno da utvrdi gde može da se seje, gde ne može da se seje. Jer pazite, to treba i šire auditorijum da zna. Postojala genocidna namera od strane NATO pakta. NATO pakt je gađao u trenutku setve. NATO pakt je gađao oružjem sa osiromašenim uranijom. Ta uranijumska prašina je otišla u vazduh i kroz lanac ishrane ušla u organizme i postala okidač za povećan broj zloćudnih tumora i malignih oboljenja i svih ovih patoloških slučajeva. To treba da se zna i to treba na bazi tih statističkih, matematičkih podataka da bude prezentirano domaćoj javnosti, a to treba da bude prezentirano i stranoj javnosti, da se jasno i glasno kaže ko je taj NATO pakt, šta su nam uradili svesno, da nema više iluzije. Znate, sada govoriti o NATO paktu i pošto još ima usijane glavu u Srbiji koji govori da Srbija treba da uđe u NATO pakt jer je to tobože u interesu naše bezbednosti i tako dalje. To je toliko besmisleno, toliko protiv zdravog razuma da je teško naći adekvatnu reč. To je toliko nemoralno da nemoralnije ne može da bude. Pogotovo kad se u obzir uzme činjenica da je od tog NATO
toliki broj ljudi u Srbiji oboleo. I evo nas, pre nego što čujemo gledalce, dakle 021-47-20-280, telefon otvaramo od ovog trenutka za onaj deo emisije u kojem ćete vi kreirati sadržaj razgovora. Dakle, došli smo do te situacije vezane za unutrašnji dijalog Kosova. Mnogo je tu informacija bilo u proteklih nedelju dana. Taj španski, čvrst, precizan, pravno-politički stav o tome da je Kosovo Srbija. Pa onda pojava ove strategije Evropske unije koja je takva kakva jeste. I na kraju, koliko su to okolnosti koje zapravo mogu da na neki način utiču i na unutrašnji dijalog o Kosovu koji je u toku? Vi vidite koliko su te eurobirokrate, eurokomesari, koliko su oni nervozni. Oni već otvoreno pokazuju nervozu. Sada već skidaju potpuno rukavice i kažu neophodno je da Srbija završi poglavlje 35. A svi znamo šta znači završiti poglavlje 35. Znači, neophodno je da Srbija potpiše pravno obavezujući sporazum. I to je sada svima jasno. Ali ne brinu mene njihove najave i ono što oni traže od nas, jer to traže već duži period vremena. Oni pojačavaju svoj pritisak. To je ono što je problematično. I ono što je još više problematično su izjave pojedinih predstavnika srpske intelektualne elite, kao što je Vladimir Kostić, kao što je Dušan Kovačević, koji izjavljuju, sad ja ne mogu, nemam tačno sve njihove, ali evo recimo predsednik SANU kaže da je u ovom trenutku jedina politička mudrost kako sa elementima dostojanstva napustiti Kosovo. Jer ono ni de facto, ni de jure više nije u rukama Srbije, jer to neko mora da kaže narodu. Pazite, ovo kaže čovek koji je predsednik institucije koja bi trebala da bude vodeća nacionalna institucija, intelektualna i tako dalje. Da li je neki komentar tu potrebno? Znači, takav čovek ne bi smeo da se nalazi na čelu SANU. Znači, ne. Takođe me uznemiravaju događaji koji su krenuli od ubistva političkog, prvog političkog ubistva posle ubistva Zorana Đinđića, ubistva Olivera Ivanovića, kao i ono, znači, tu su se niz događaja se izdešavalo u poslednjih 15 dana, kao što je ono stajanje, minut ćutanja zločincima OVK od strane Srpske liste u takozvanom kosovskom parlamentu. Prosto je neshvatljivo. Kažu da nisu znali zbog čega stoje. Prosto je neshvatljivo jedan takav previd. Ali ja ne bih rekao da je previd. Mislim da je to deo dobrih usluga, deo nečega što je rezultat neke trgovine za koju ni vi ni ja zvanično nismo obavešteni. Dakle, mene uznemiravaju i zabrinjavaju te izjave, do poslednje izjave da neko treba da pređe neki Mount Everest i da jeste teško preći Mount Everest, ali postoje ljudi koji su ga prešli. Ako pogledamo, simbolika je vrlo jasna, po tim izjavama Mount Everest je Kosovo i Metohije. A mi po analogiji, znači, govorim, jeste metafora, ali vi i ja smo u javnom prostoru, razumemo jezik metafora, to bi de facto trebalo da znači da Srbija u dogledno vreme treba da završi taj težak posao, da se popne na Mount Everest, odnosno da prizna, nažalost, nezavisnost Kosova i Metohije. Ako je to tačno, ako je to ideja, onda su to vrlo zabrinjavajuće stvari. Ja iskreno želim da verujem, ali zaista, znači, mimo svih dnevnih političkih prepucavanja, uskostranačkih dešavanja, znači, ja želim da verujem da se to neće desiti, da nikad ni jedna ruka neće prihvatiti nezavisnost i pristati da potpiše pravno obavezujući sporazum o nezavisnosti Kosova i Metohije. Ja zaista želim u to da verujem i to je moj stav. Da, evo je jedna zanimljiva poruka. Izvinjam se gledalcu koji je na telefonskoj liniji, ali evo šta je Bećković rekao. On je rekao, zvati Srbe u NATO isto je kao što i zvati Jevreje na odmoru Auschwitz. Dakle, pominjali smo Branu Crnčevića, eto, pominjamo i Matiju Bećkovića, koji je, hvala Bogu, i dalje među nama.
Dobroveče, odakle vam se javljate, u programu ste? Hvala, dobroveče, Zoran iz Kragujevca zovem. Kragujevac. Vama sve pohvale za ovakvu organizaciju večerašnje geopolitike. Vašem gostu, gospodinu Tvrdišiću, hvala na jednoj izuzetnoj analizi, studioznoj analizi ovaj događaja koji nas ovaj okupiraju. Hteo bih samo da stvari gospodin Tvrdišić komentarom upozori našu javnost na ozbiljnost o čemu ću reći. Prvo se radi o vakcini, jer smatram i mišljenja sam da možda postoji sterilizacija, što je na dugi rok vrlo strateško i vrlo opasno za našu naciju, da se vrši sterilizacija, jer se uopšte ni otkuda ne daju garancije za vakcine koje se uvoze iz inostranstva. Druga stvar je da još jedan put, mada već pričao, posebno naglasi koliko je opasno što prodajemo našu zemlju, naše teritorije, i podkrepit ću to, ako mogu da podkrepim, sa jednom narodnom izrekom koja kaže: ko proda svoju očevinu i dedovinu, na kraju završi kao sluga na toj istoj očevini i dedovini. Ja vam želim svako dobro i hvala vam. Hvala i vama što nas gledate. Ovo su više bili komentari, mi smo o tome govorili u emisiji. Evo, kratko, pošto imamo mnogo poziva, već smo čuli da telefon zvoni, dakle 021-472-0280, izvolite, kratko. Vakcine i zemljište. Mislim, nemoguće u jednoj rečenici, ali eto, da ispoštujemo gledalce. Pa, što se tiče zemljišta, znači, to je strateški resurs. Strateški resurs, kao što je zemljište, kao što su izvori pijaće vode, ne mogu biti predmet i ne smiju biti predmet prodaje strancima, upravo zato što je to jedna od potki ekonomskog suvereniteta, i vi prodajom i rasprodajom ovih resursa de facto poklanjate svoj suverenitet stranim vlasnicima, i to je nešto. Samo na kraju hoću da kažem, ja nisam protiv stranih investicija kao takvih. Postoje strane investicije koje su korisne, ali zna se pod kojim uslovima. Ne može strana investicija da dobije sve povoljnosti, da im se poklanja zemljište, da dobiju finansiranje od 10-15.000 po radnom mestu, da im se smanje obaveze, da oni ne plaćaju, da izbjegavaju porez i tako dalje, da prave bilansno gubitak i na osnovu tog gubitka izbjegavaju porez. Znači, to je ono što se dešava kada hoćete da privučete stranu investiciju po svaku cenu. Znači, vi onda ulazite u ozbiljan problem, vi onda gubite ekonomski suverenitet, i protiv toga ja jesam. I kada govorim, na primjer, zemljište, to, ja mislim, to bi trebalo u normalnoj državi da bude bespredmetno o tom i govoriti. Znači, ili izvori pijeće vode. Voda postaje resurs broj 1, a neko govori o prodaju 42 banje stranom investitoru. O čemu mi pričamo? 021-472-0280. Izvolite, dobroveče. Dobroveče, zovem iz Loznice. Mene ovdje sekira jedna ispraznica koju je danas izneo gospodin predsjednik Srbije. To je rekao da njemu nije, tek sad je jasno da mi moramo priznati Kosovo, kako li kažu. Da do sada to nije kao znao. I tragično je u tome što traži prijatelja među našim dušmanima. Tu prijatelja nema. Toliko. Razumeli smo, dakle, poziv iz Loznice. Dobro, ovo je bio više komentar, informacije, pitanje je izostalo, ali, kažem, opet dobro je da nas gledate i u Loznici, dakle, Kragujevac, Loznica. Geografija nam je vrlo važna, u svakoj geopolitici prosto proveravamo gde se gledamo. 021-472-0280. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Ja čujem da imamo nekog na liniji, ali dobro, imamo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite.
izvolite, odakle vam se javlja? Halo, halo. U programu ste, izvolite. Dobro večer. Također. Pa ja imam utisak kao da živim u koncentracionom logoru Srbije. Oni su se tako isto ponašali, svi su bili zarobljeni i niko nikad nije pokušao nigde da bere. Kao da smo hipnotisani. E sada što se tiče izbora u Srbiji, znači nama su kolonijalisti postavili 3-4 čoveka koje ćemo mi da zaokružimo i koji će uvijek da rade protiv srpskog naroda, a najgore u čitavoj priči što vi ni nemate nikakvu alternativu ili je ta alternativa mala. Znači ja kao građanin sam obezvređen i ne znam kako bi, ne znam šta bi on drugo rekao. Razumeli ste. Toliko. Izvolite. Ja se slažem sa ovim, ali ja ne bih bio pesimista. Naprosto, pesimizam je isto nešto što odgovara zapadnim moćnicima i onima koji žele, ovo što je rekao naš gledalac, kolonijalno počinjavanje. Znači, mi moramo biti, razumeti da se ovde bitka vodi na nivou svesti. I zato je vrlo važno da budemo svesni svih ovih procesa. Jer i da verujemo da je pobjeda na kraju naša. Na kraju krajeva, ajde malo da uđemo u religiozni taj deo. Hristos je vaskrsao i zato mi kao pravoslavci moramo da budemo optimisti i da vaspitavamo naša pokoljenja u smislu da saznaju istinu i u kontekstu toga da ih prosvetljujemo šta se zaista dešava i da im ne dozvolimo da ove revije prostakluka i medijske prostitucije koje dominiraju našem medijskom prostoru da uopšte konzumiraju. Znači, to je, svako od nas vodi bitku pre svega na nivou svoje porodice, znači da je usmjerava na pravi put, da usmjerava na prave vrednosti, da te subkulturne pojave eliminiše. I to će biti dovoljno. I da svedoči. I ova naša večerašnja emisija je upravo svedočenje da postoji alternativa, da postoji način borbe, ali u tu borbu moramo biti uključeni svi, ceo narod, kroz svest šta nam se dešava. Da, pozdravljam vas, naš verni gledalac i prijatelj Božidar iz Beograda. Hvala Božidaru. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče. Zovem iz Novog Sada i imam dva pitanja, verujem da će biti kratka i pitanja i odgovori. Prvo je, zašto u Srbiji ni pozicija ni opozicija ne komentariše to traženo demarkaciju između Crne Gore i Kosova, s obzirom da je Kosovo u Srbiji, bar mi tako tvrdimo, naša vlast, a koliko znam i opozicija, zašto se niko ne oglašava jer je to demarkacija između Crne Gore i Srbije? A drugo pitanje je vezano za pravno obavezujući dokument, da li je rezolucija Saveta bezbednosti 1244 pravno obavezujući dokument? Hvala. Hvala i vama. Lepo je što nas gledate i u Novom Sadu. Pa evo, govori se o demarkaciji Kosova prema Crnoj Gori, odnosno Kosova i Metohije prema Crnoj Gori, a ja bih postavio pitanje zašto se ne insistira da se čita problem Kosova i Metohije ponovo vrati na instancu Ujedinjenih nacija, odakle ga je Jeremić, Vuk Jeremić je izneo, odnosno doveo Euleks, na primjer to. Ili zašto se ništa ne, govori se o posebnom statusu zajednice srpskih opština. Pa vi znate da ništa od toga što je bilo dogovarano o posebnom statusu zajednice srpskih opština ništa nije urađeno. Eto, na primjer, te dve stvari, da ne govorimo o svemu ostalom. Da, 021-47-20280, nastavimo razgovor sa gledalcima. Dobroveče, u programu ste. Da znate i da i ovdje gledamo. Samo mi recite da vam se javljate. Iz Žitišta zovem. Iz Žitišta, izvolite. Da. Iz Žitišta. Dobro, Žitište u programu, izvolite. Pa neki dupli ton je. Malo tišajte televizor pa ćete... Utišao sam, da. Dobro, izvolite. Pa teo sam da, malo se trudim da uopšte idemo, da idete u program, da spuštaju ovi vladajuća stranka, a pitanje je za gosta,
sa kime da idemo dalje, pošto očigledno s NATO paktom i ovima ne, nije vaš izbor. Dobro. Pa koga sa, gdje da idemo? Sa Rusima, sa kime, šta? Ne možemo sami više. Razumeli smo, pozdravi za Žitište, izvolite. Pa vrlo kratko, znači, pre svega mi moramo povratiti suverenitet nad svojom teritorijom, moramo povratiti suverenitet na svojim ekonomskim resursima, a to, nažalost, ne možemo bez pomoći spolja. I kada kažete ne možemo s Rusijom, ne možemo mi fizički s Rusijom, ali možemo s Rusijom završiti mnoge i vojno-bezbednostne aranžmane, možemo završiti sa Rusijom mnoge ekonomske aranžmane i tako dalje, samo, dakle, Rusija jeste trenutno neko ko može biti oslonac u trenutnom geopolitičkom odnosu snaga u svetu, jer mi vidimo da, i to je vrlo važno reći, svet nije više unipolaran, svet je sada multipolaran. Znači imamo Rusiju. Imamo Rusiju koja može biti oslonac i Ujedinjenim nacijama, koja može biti oslonac i po pitanju Kosova i Metohije, koja može biti oslonac po pitanju Republike Srpske. I ona to jeste. Ali neophodno je još više pojačati tu saradnju, još više potencirati na koordinisanom delovanju zajedničkom naše diplomatije, ruske diplomatije i po pitanju Republike Srpske i po pitanju Kosova i Metohije. Pogledajte sad šta se dešava. Dešava se da odlazeća američka, odnosno američka administracija koja je već otišla, ostavila je svoje ljude u svim državama oko nas. Znači, Crna Gora je posle dolaska nove Trumpove administracije ušla u NATO. Evo, Makedonija se nalazi u predvorju NATO-a. Pritisak je još veći, to je malo paradoksalno, ali to se dešava zato što Trump nema punoću vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama. On je uspeo samo da očisti Belu kuću. Znači, samo je to uspeo da očisti od globalističkih ekipa Hillary Clinton. State Department nije do kraja očišćen. Da ne govorimo o obaveštenim službama CIA, FBI, koje su i dalje u velikoj meri pod kontrolom bivše vlasti, ili kako bi rekli u našem duboke države. Tako je. Nastavimo razgovor s gledalcima, imamo još nekoliko minuta do kraja emisije, što mislim da je takođe važna informacija za one koji nas gledaju. Dobroveče, odakle nam se javljate? Javljam se iz Beograda. Odlično. Ja bih želeo prvo da pozdravim vas i vaše gosta i da izrazim veliko zadovoljstvo konceptom i činjenicama koje iznosite. I svesni smo, bar jedan deo intelektualne javnosti, svestan je ovoga o čemu pričate. I podržava vas maksimalno. Međutim, imam utisak da se malo vrtimo u krug. I vi i mi sa vama. Da li bi mogli iz te pasivne uloge, iako ste i jedini, jer na državnim televizijama ne može ništa se čuje, tamo caruju plavuše debili, na akademiji caruju debili, škole su nam debilane, nema nigde ništa da se nauči i da se čuje od važnih činjenica i pravnih, kulturnih, bilo čega. Da li bi mogli, po predlogu vašeg uvaženog gosta, Božidara Mitrovića iz Moskve, doktora pravnih nauka i uvaženog advokata takođe i Stefana Karganovića, da li bi mogli iz pasivne uloge da pređemo u jednu aktivnu ulogu institucijom prava, jer država to očigledno neće, niti sme, jer Božidar Mitrović je izjavio da ga sabotira Ivica Dačić i Nacionalni savet Srba u rasejanju da sabotira Ivica Dačić. Znači, da li bi mogli Nacionalni savet Srba podnese krivičnu prijavu protiv NN zločinca, genocidnog zločinca, koji je izvršio zločin u 20. veku, ubio je 2 miliona Srba, samo u 20. veku. Od prvog, od velikog rata, preimenovanje balkanskih ratova, velikog rata, iznao je dr. Božidar Maljković sve činjenice i iz prvog rata, iz drugog rata, šta su radili. Razumeli smo. Molim vas, samo još sekund. Lingvistika, što, da li biste mogli da dovede Damjanovića, Srboljuba Živanovića, najpoznatijeg svetskog antropologa koji je istraživao žrtvu
Da. Kad se došlo do 450.000, a istražena je petina, onda su prekinuli istraživanja 60. godina. Naredbom. Imaju dokazi, ima milion dokaza kojima bi se mogli, bili valjani da se podese tužba Međunarodnom sudu pravde. Uz pratnju sa vaše televizije, da se javnost obaveštava i da se prati ta krivična prijava protiv tih zločinaca koji nas trebe da bi uzeli tapiju od Boga danu Srbima. Nepravilni genocid. Razumeli smo, hvala vam mnogo što ste se i večeras javili. Javili ste se i sinoć, javili u prethodnim emisijama iz poštovanja prema vama i vašim stavovima. Rekli ste to što ste smatrali da je važno je, sad ne treba, znate, očekivati baš mnogo od televizijske emisije. Mislim, vi ste rekli nešto što je stvar institucija, što je stvar jednog šireg nacionalnog i društvenog konsenzusa. Kako rekao ste, mi smo tu da ponešto svedočimo. Sad, da li smo važni ili pravi svedoci, na vama je da potvrdite ili na vama je da nam verujete ili ne verujete. Eto, to je prosto naša pozicija večeras. Pa jest, to je i apostol Pavle rekao, po delima ćete ih poznati. Dakle, da. Gledajte ne samo šta govori, nego ko govori i kakva dela su iza njega. Ne govorim ovdje o sebi, govorim generalno o našoj javnoj sceni. Jasno. Dakle, vrlo su bitno šta ko ostavlja iza sebe. Jasno, još jedan poziv za večeras, pošto je 22:15, ipak treba da ispoštujemo i druge emisije na Novosadskoj TV i šemu ove televizije programsku. Dobroveče, u programu ste, izvolite. Dobroveče, zovem iz Novog Sada. Želim da pozdravim gosta kao voditelja i hoću da vam skrenem jedno zapažanje. Juče je na internetu uspostavljen sajt www.rezolucija.rs, pa bih zamolila vaše gosta da prokomentariše u vezi narodne rezolucije. Hvala najlepše. Hvala i vama. Izvolite. Pa ja iskreno pročitao sam to što se pojavilo po internetu i mislim da je ta rezolucija koja je doneta, ne znam ko stoji iza rezolucije, ali ono što piše je potpuno pozitivno i potpuno korektno, a tiče se mera koje treba preduzeti da bi se Kosovo i Metohija ostali u sastavu Srbije. Znači, to je inicijativa prema vlastima, inicijativa prema, dakle, državnom rukovodstvu, inicijativa prema narodu, da se nikako ne dozvoli potpisivanje bilo kakvog pravno obavezujućeg dokumenta Kosovo i Metohije, tako da ja podržavam to što je napisano u toj rezoluciji, iako kažem, ne znam, nije stavljen ko je potpisnik toga, niti ko stoji iza toga, ali sam tekst je korektan i vrlo, vrlo izbalansiran. Hvala mnogo. Dakle, poštovani gledalci, hvala vama na pažnji i poverenju. Bilo je zadovoljstvo, naravno, čuti vas. Ovo je jedna slobodna emisija i televizija. Vaši pozivi nam znače, dobro je da nas gledate u svim delovima Srbije, a pouzdano znamo da se gledamo i u susednim državama, pa i tamo negde u Sjedinjenim Američkim Državama, verovatno nas gledaju naši Srbi, pre svega. Hvala mnogo što ste večeras bili u Novom Sadu. Hvala na pozivu. Već sam na početku rekao, dakle, sadržaj emisije su u dobroj meri diktirali događaje. Govorili smo zapravo o fenomenu globalizacije, razume se, kritički. Dosta je onih u javnom prostoru koji hvale globalizaciju, pa je red da čujemo i kritičare globalizacije. Mnogo sreće i uspeha u daljem radu. Hvala vam još jednom na pozivu i vidimo se uskoro. Do sledećeg videa. Hvala mnogo, poštovani gledalci, hvala još jednom na pažnji i poverenju. Reprize su u običajnim terminima, a emisija je od sutra posle podne i na internet stranici Novosadske TV. Vidimo se za 7 dana. Doviđenje i svako dobro.